ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Malo sam provukao. Sam čas da povučem sline gore. Sad, ovo kako se zove, Camtasia Studio mi se instalira. Mislim, instaliralo se, nego malo zabagovalo, pa neće nešto da se pomeri. I onda sad dok čekam da snimam, kao što vidite imam 7 levela, popravio sam svo oružje, vidite Sharp 2, Power i Unbreaking. Znači, napravio sam još jedan i napravio sam onaj mač, Iron mač, koji sam... Znači, onaj mač koji sam imao ovdje, imao sam još jedan, ta dva mača sam začarao i spojio i dobio sam jedan onako jak, nije nešto, ali sharpness. Trebao sam da dobijem i smite, ali ne znam što nisam dobio, ovdje je 8,5, a su tačka 5. Znači, koliko je ovdje kraj? 1, 2, 3, 4, 7. Idem da ih množimo. Znači imaju ceo stek lubenice, to mi je mnogo drago, tako vrite, ali vreme. Mnogo volim kad imamo ceo stek lubenice ovako. Samo da uzmem ovo da... Evo sad je cijela njeva. Još nema lubenica. Nešto ti je šlo u vodu, nije. Jeste da lubenice pune malo hrane, ali dobro, nema veze. Meni se sviđaju lubenice. Ali da nisam našao onu kaču u čestu od onog napuštenog rubika si ne... Ja bi samo hlebac. A jedu sam im. Nema veze. Šta se sad više teo? Ovo što bi zabako. Znači... U ovoj epizodi sam hteo da idemo da tražimo nešto novo, ne pojma nešto. Ono na šta da idemo. I ja se dosta pripremam. Idem malo da skupljam levela. Brate, treba mi leveli. Ovaj kompas mi ne treba, brate. Mislim da je do teksture, zato što neće da mi pokaže gdje mi je tačno spawn. What the fuck sam sad uradio? Znači, nemam pojma nešto, neću tačno da mi pokaže da mi je spawn. Ja mislim da je to do teksture, sad nemam pojma kako vi hoćete. Kakav je, brate, ugo je? Ovo white falls ide. Majke mi. Ovo je isto tekstura white falls. Evo kako uglja, imamo dosta XP. Da ovdje skupimo. Znači, kako se zove, ja sam mogao da stavim samo iron, onda i da pojačam kramp malo, ali bilo mi je glupo, onako teo sam da ima više efficiency i nemam pojma koji. Evo, sam evo. Ne treba mi. Pa sam mogao dispatcham, ali dobro. Idemo na nečim novim. Probat ću s ovim kompasom da dođem do spavna. Ako je to moguće. Ovo ću da gledam. Imam lubenice. Šta me briga. Znači probat ću s ovim kompasom da dođem do spavna. I da, mislio sam da tražim malo ove ovce.
Ovdje nisam bio. Evo još jedna krava. Sad neću da ubi nekaj. Nek živi život svoj. Znači, mnogo je gladni. Samo da idem na što. Options. Normally. Sve mislim da je hard. Čekaj, sam se ja odavde vratio. No, čekaj bre. Još ulja. Odimo. Oh! Yes! Chicken! Ali. To sad mogu da pravim strele, yes! Gde si? Chicken! To, yes, brate! To, još jedna! Uj, dajde mi jajce. Samo mi ne treba jajce. O, brate, yes! To, sine! Brate, jo, kako sam srećan, ljudi moji. Čekaj da idem, ili ima još neka. Sad mogu da pravim strele, konačno. Mogu da imam ceo stack. Motherfucking. No, pećina. Šta nije pećina, hej. Brate, koliko je to tu bilo blizu, sine. Oho, što sam srećan. Vi sad mislite što nisi napravio farmu, debilu, ali dobro, nema veze, brate, doćemo još neki put tu. Aj, naćemo i još mnogo ovih kokoški. Ali ljudi, nemate pojma koliko sam srećan. Znači, no. Još srećan da treske. Gdje idem sam? Čekaj čas. Ja idem feather falling. Dušim se. Jelo. Pa te stava mi lika sine neće da se pokreće. Ono treba mi vatrska, šta će mi brate više? Evo nama. Ovo je sapnje, mogu da ja da skupljam ove? No, nema veze. Kako se zove? Idemo sad mi kući da stavimo perje. To vidi malo ugla. A vrte tekstura ukrala White Fulls. Sigurno, vrte. Ja znam kako izgleda White Full tekstura. I zemlja isto, dobro voda nije, ajde. Ali zemlja i to. Eno, još jedna. Šteta što nemam ovaj looting na maču. Ovdje za Boga malo žešće. Znači dobio sam 2 pera. Perca. Halo bre. Pa ja sam imala ovo pečeno kao nešto. Valjda od svinje, nemam pojma. Idemo sad da skupimo ovaj ugalj kad smo već tu i kad nam treba. Ali Bogu nešto. Ja ću sad da pauziram da vidim ili mi svoj Camtasia skinula pa se javljam. I nije mi se ljudi još skinulo zato što mnogo buguje, nenormalno. Ali dobro. Nema veze, skinut će se to polako. Ne treba da žurimo. Znam tačno gdje smo. Stvari. Nisam baš sigurno, stvari znam gdje smo. Idemo sada da... U stvari sad ću da napravim ljudi ove strele. Možda nekim epizodama bude...
I sada pravimo strele, 45! Jej, aleluja. Ovaj da me ne uzima, da mi ne zauzima inventori. Stavit ću da i se peče piletina. Nadam se da me čujete. Yes. Snimam. Joooo! Dobri! Znači, vama sve što je potrebno je malo jaje. Kad ono poraste, ono će da rodi još pilića, pa će da jaja i mi ćemo da stvorimo piliće i onda eto tako slide da povučemo nos. I sada se to ispeklo. Znam da je bolji Camtasia Studio 8, ali ja sam tu verziju, istrošila mi se verzija, bila je trial i istrošila mi se i prosto eto sada skidam Camtasia 7 jer ne mogu da skinem Camtasia 8. Je li ovo moja krava? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Crkane. Ja mislim da sam imam 2 pšenice. Ajmo još jedna pšenica. Vidite što sam sad čutnuo. Pitanje za danas je da li ću snimati igrice boljeg sistema. Znači ljudi, ja sada nemam pojma, za nekoliko dana kupujem novi procesor i to molim da uđe. Nisi glavna. Tako. Uđi. Cvrco. Izaći će mi ove krave odavde, vrate. Gde si bre, ajde, nemoj da sereš nešto. Izvinite što sam... Brate, nerviraju mi ove krave ciganske. Evo ti. Evo ti, dođi, ajde. Nemoj da sereš. Dođi, molim te, ti valjda. Molim te. Laću ti dođeš, jeli, ajde. Zakleću te majke mi moje. Lišit ću te života i smrti. Tako da si mi XP, hvala ti mnogo. Brate, mili, što me nerviraju kraj. Brate, kako pobegnete svi, brate? Evo, tebi što si ušao i ajde, ćao se. Malo. Znači, krave, znači, bože. Sada sam teo da stavim to tu, da stavim to tu i da stavim to tu. Znači, ovdje kako ide novi luk. Stavim da je, brate, ja gledam. Malo ne dance. Mislio sam da skupljam drva
Ono brezavinu. Brezavinu. I lažite. Sad ću da vidim. Au. Jel ovdje pećta? Jeste. Jeste. Nije ništa. Znači može. Mislim... Evo nam brezavina. Znači koliko ovdje ima ostrva ljudi, to ne mogu da vam dokažem. Dočaram vam ne mogu. Pa ja mogu? A ne, ništa. Znate, kad bi mogli da ima neka sprava za šišanje kokoški, to bi bilo mnogo dobro. Ali u starom svijetu to nema. To je fora. Što bagujno, što neće da se sjeku drva. Da se sjeku drva. I može me da ostavimo da skuplju saplinge. Znači to bi bilo dosta. 23. Idemo sad kući. Majko, dones mi lava da se ispovraćam. Idemo sad na... Ovo se ispeklo. Vidim, sad se pitate što ne koristim ove Golden Apple. Pa, zato što mi se ne koristi, eto tako. Nije nego, zato što kad mi bude trebalo u onom the endu, tad ću da koristim i supice i sve. I supe, i dupe, i sve. Majke. Gdje su mi krave, ej! Kako me nervirao, evo ga, nema ni snaška. Stani. Kako me nervirao ovaj bug, ovoliki. Samo kokoška da mi ne pobegne. Eto to ja ću. Da mi kokoška ne pobegne. To mi je posljedna želja. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ne znam više šta da radim, majke mi. Znači, imamo 45 strela, brate, nisam ja verovao. Šta bilo? Znači, ne znam stvarno, brate, šta da radim. To bi bilo to. Mnogo sam srećan što sam napravio strele. Napravit ćemo još ako nađemo kokoške i ćao!